Uvek sam imao tu određenu visinu. To tačno odmereno koliko mi fali. Sad ne znam da li je možda trenutak da vas zamolim da evo izađemo ovde zajedno, samo da vidimo kako sve to izgleda u praksi. Jel može, jel nije problem, zato što je sad smo malo otvorili i objasnili ljudima, znam da niste možda ni zagrejani, da sam vas ja presekla, ali evo samo nekih 10 sekundi pa da vidimo kako sve to zapravo izgleda. Pa ovo mi je to drvo sa tom visinom što sam radio. Mislim, ne boli mene leva ruka, nikad nemam problem sa njom. To sam htjela, vas ne osjeća bol. Da, nema bolo, ovo sam čisto stavio da me ne bih grebalo i to. Samo sekund. Ovo su vam obični ti, što sam radio. Okej. Svaka. Sad kada sam radio na jednoj ruci, samo da uhvatim brzinu, polako. Pazite, ovde kod nas je malo klizavo. Svaka vam čast.